Dragane, Bog te posla. Ozbiljno. Hvala ti, Bog te posla, stvarno. Ja se divim, došli si juče, imaš jednu prespavalu noć. Naučio si svakome ime, ratovao se ovde 90 minuta. Ne znam da li možeš da govoriš, ja sam ovako, kad sam prenosio utakmicu, ovako se osjećao. Hvala ti lepo za sve ovo, hvala ovim momcima. Konačno smo se radovali onako iz duše. Pa evo prvo što ću kažem, bravo za momke. Evo ga, Trev zove, pogledaj. Bravo prvo za momke, jer su oni ono pokazali. Oni su ovo uradili. Ja sam samo došao i ja sam rekao juče kad smo pričali, oni su i pobeđivali i Kragujevac igrali nerešeno s Kabelom, to je fudbal. Oni su danas uradili prvi korak, to je karakter. Ali sam isto rekao, u nekim momentima se vratilo ono što se nije možda vraćalo u prethodnim utakmicama. Rekao sam sad igračima, mi još nismo uradili naš posao. Ovo je tek prva utakmica, mi ćemo se sad potruditi. I opet kažem, onu glavnu stvar što sam rekao igračima, svesno sam ih sve ubacio u igru. Jer da znaju da mi bez njih ne možemo, svaki od njih imaće svoju ulogu u timu. I kažem, evo, sjajna tri boda, ali ovo su momci uradili na prvi način. Ja sam samo njih podigao energetski. Napravili smo neki naš dogovor koji su oni apsolutno ispoštovali i dok smo se toga držali, sve je bilo onako kako smo i negdje i projektovali tu utakmicu. Moram ovo da kažem, ti ja smo danas malo razgovarali, idemo na ti. Bili su ovdje, ima mnogo trenera, svaki trener nešto zna, naučio i tako dalje. Međutim, ovo što si ti danas uradio, ovo na terenu i ovo što sam vidio u slučajnici, to je ono što je njima trebalo. Trebalo je borbenost, trebalo je da poginu 90 minuta da bi se radovali. Ja mislim da nije prava reč poginuti. Valer treba da igri da pokaže karakter. Ja sam to i njima rekao. Nemojte da ginete. On se, to nije prava reč. U pozitivnom smislu. Znaš što? Ali oni su, vidi, primili loptu. To je kvalitet. I oni su je primili. Ja kažem, i svesno su ispoštovali ono što smo se mi dogovorili za jedan dan. Oni su promenili mnogo toga. To je ključna stvar. Opet bile, trener bez igrača ne može. Ja ovo što sam im rekao, ja stvarno stojim iza toga. Mi moramo do posljednjih trenutka da uradimo na terenu sve što je do nas. Danas nam se vratilo, ali mi uvijek imamo obavezu da za ta dva sata damo sve što je do nas, da su i ljudi koji gledaju utakmicu, bez obzira na rezultat, da nemaju zamjerke. Jer ta druga ekipa negdje ima svoju ambiciju. To je sport. Danas smo bili pravi, ja najiskrenije verujem da ćemo do kraja iskorijeniti još neke te stvari i da je sve do nas. To sam i rekao momcima i oni su to danas pokazali. Majstore, hvala tebi. Hvala vama. Hvala tebi i fudbalerima. Tek ćemo se radujemo.